Meštani Svetogorske ulice u naselju Barije žale se na vodovodnu i kanalizacijnu mrežu u toj ulici. Kako ističu, cevi često pucaju, oštećenja na asfaltu se ne saniraju, a kada padne jača kiša, nemoguće je proći ulicom jer ona izgleda kao pravo jezero. Ove vodovodne cevi pucaju, vodovod dođe to uradi nekako nestručno li, nezvrlično li, šta li je. Izgleda da je samo cilj da se iskopa, da se izbaci jedan sloj, da se ubaci novi, da bi neko zaradio više novca. Evo sad su stavili, prošle godine je istekla voda možda za pola Pirot. Celo leto je tekla na 4 mjesta voda. Tam su kopali 7 puta, čak i jedan komšija tražio da kupi crevo, da ga zamene, oni nisu prihvatili. Sad su proletos došli da stave asfalt, kad su radili samo na ovo, na krpljenje rupa, onda je pukla cev, pa su čekali 2 dana i tu je tekla isto voda da nameste i onda su stavili, evo asfalt, evo kola se vide kako prolaze. Posle 4 dana ovdje je izbilo, došli su, iskopali rupe, evo sad i sami vidite šta je ovo. Niti možda prolazimo, kola lomimo, noge lomimo, najgoru ulicu pilotujemo mi. Često nam pucaju te cevi, često intervencije, čekamo po 10 dana, ne dolaze sve, nemu vreme imu preče po nas sela, ne znam gde, curi voda, ne bi kad dođu, evo šta urade, ništa ne urade, treba komplet instalacija tu da se uradi, šahte za odvod, da primaju vodu, a ne evo pred mene, gledajte, ne može izađe ni supruga, treba plovće da plivaju tu. Sramota i da se uradi ulica jednom, da se komplet ovo vodovodne cevi za mene nove i da se komplet asfaltira, najzad da se uradi ova ulica kako treba. Potražili smo odgovor od nadležnih. Direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zora Nikolić ističe da imaju ekipu za intervencije, ali reaguju po pozivu građana. U njihovom call centru na ovu temu nije bilo pritužbi. Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, s druge strane kaže da je ekipa tog javnog preduzeća već izlazila na lice mesta. U Svetogorskoj ulici je bio jedan prekop, vodovodni kvar je bio u pitanju. Mi smo kroz program redovnog održavanja taj prekop zakrpili. Nakon toga je stigla pritužba da se zadržava voda na kolovozu ispred, čini mi se, broja kućnog broja 3. Ja sam poslao na nadležne ekipe da provere stanje, mi smo sad činili odgovarajući izveštaj i poslali gradskoj upravi. Situacija na terenu je takva da u blizini tog objekta postoji na jednom, kod jedne kuće postoji urađen betonski prilaz prema dvorištu koji onemogućava odvod vode sa kolovoza. U pitanju je javna površina, dakle taj, nazovimo ga mali objekat ili ta površina betonska nije urađena po propisu, s obzirom da je javna površina i procena naših službi je da, taj beton smeta praktično odvođenju vode. Trebalo bi, pošto je, kažem, javna površina, da se taj objekat ukloni i da onda, ukoliko bude bilo i dalje problema sa zadržavanjem vode, onda ćemo mi reagovati naknadno da vidimo da li je potrebno uraditi drugačiju nivelaciju ulice. Problem postoji i meštanima Svetogorske ulice, važno da se što pre reši. Direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zora Nikolić istakao je za našu televiziju da pozivi preko medija nisu put za rešenje problema. Svakog četvrtka u ovom javnom preduzeću imaju termin za prijem stranaka, pa je pozvao meštane Svetogorske ulice da formiraju delegaciju, dođu u vodovod i kanalizaciju i kažu šta ih tišti. Tom sastanku prisustvovali bi stručnjaci iz različitih sektora. Ako je potrebno, pozvali bi direktora javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slavišu Svilarova, kako bi se posle konstruktivnog razgovora i analize problem što pre rešio na zadovoljstvo svih.